Pazite ruke od ovog Snaška, brate. Brate, mili, kako ovo da se vozi. Ljudi, nećete verovati šta su uradili sa Robloxom. Ako se sjećate Snow Shoveling Tycoona, ovo verovatno ne izgleda kao to. Pošto su promijenili cijelu igricu, ljudi. Mi smo čak snimili dva klipa pre ovog ovdje update-a i sve je promijenjeno. Vidite kako sve neko drugačije izgleda. Možemo da skačamo, brate, vidi ovo. Double jump, mogu da postanem lopta, brate. I sve su promijenili i sve je drugačije i danas ćemo pogledati ovaj novi Snow Shoveling Tycoon i mnogo je čudno, ljudi. Znači, bukvalno je ovo cijela nova mapa. Izbacili su onaj ledeni deo, taman kad sam ga otključao, taman kad sam teo led da kopam, oni izbace iz igre, brate. I sve su ispomerali, mislim, lepše izgleda i treba je update za Snow Shoveling Tycoon. Samo mi nije jasno što su izbacili toliko stvari. Šta je ovdje, neki Sneško Belići se ovdje stavili. Neke stvari sam dobio nazad kao bacač plamena i moje krtalice, ali mnoge stvari su mi oduzeli, ali su mi danas vratili pare. Ali juče mi nije bilo vraćene pare, ali danas su kao vratili. Tako da, ljudi, ajde uđemo redom da vam pokažem šta je sve novo odavde. Znači, imamo nove rančeve i bukvalno su zamenili, ja sam imao ranac od 900 i sad su zamenili sa nekim drugim rančevima. Kamera mi se ugasila. Evo nas nazad, vratio sam kameru, ljudi. Znači, novi rančevi, što je čisto nenormalno. I mislim da su sad stavili kao ono fora da treba više da se kopa sneg, pošto pokazat ću vam posle šta su još neke nove stvari kod lopata da vam pokažem. Znači, ovo je nevjerovato. Ko je igrao ovu igricu, a sigurno ste igrali, ako igrate dugo Roblox, sigurno ste ovo morali jedne godine barem da igrate, pošto mi ovo snimamo svake godine. Ovdje možete da vidite da ima toliko novih stvari, nekih starih. Usisivač, mislim da je to staro. I ovo mislim da je staro. Thermal core, ok, ovo ne znam šta je. Ovo možemo da kupimo, čak izgleda baš cool. I ovo 500.000, ali nećemo odmah sve pare potrošiti, pošto i krtalice su promenili, ljudi. Vidite čak i da su malo grad promenili gdje šta stoji. Znači, imamo, dođemo ovdje i da pogledamo od krtalica šta ima. Znači, mala, srednja, velika, i to sam dobio nazad. Ima ova od 150.000 i od 500.000, ova je bila pre milion, ali smanjili su je cenu. I ima naravno ove neke sa rubuksovima. Izbacili su onaj skuter što sam ja dao 500.000 za taj skuter, ali sad ga nemam. Ali nema veze, pošto su mi vratili pare. Juče sam imao samo 50.000, ali sad su mi vratili pare i sad mogu da kupim onu najveću krtalicu, što ćemo i da uradimo sada, ljudi. Znači, ovu neverovatnu ogromnu krtalicu mi ćemo kupiti za 500.000 i ovo da je stvorimo, brate. Znači, stvorili smo ovu krtalicu i ne samo što su promenili malo izgled ovih krtalica, već su stavili da mogu mnogo više da sakupljaju snega. Znači, ova ovdje krtalica, ljudi, može da sakupi 35.000, tako nešto, nenormalno puno snega, a ova, nemam pojma, ovo može milion snega da sakupi. I prvi put ću da vozim ovu krtalicu, sad smo je kupili, jako je čudna, brate. Čekaj, čekaj da uđem unutra. Brate, mili, kako ovo da se vozi. Gle, ja moram, brate, 2 minuta ranije da krenem u krivinu. Gle, bukvalo ne mogu da skrenem normalno. Znate kako je čudno, jako da brod vozim, ovo nije krtalica. Ali bukvalo celu ulicu možete da čistite sad s ovim. I ja sam već sakupio 4-5.000, brate. Mi bi morali da vozimo u starom ovom Snow Shoveling simulatoru, ono, morali bi da vozimo, ne znam, nekih 2 kruga, dobijemo toliko. Ali vidi ovdje, brate, za par sekundi i ovo 12.000, brate, neću tvoju grupu. Znači, ovo nenormalno sad dobro sakuplja sneg. Imamo ovdje neke tunele koji su sve zakopani i što mi jako buđavo, brate. Znači, nema onog ledenog sveta što sam ga taman otključao, brate. Ali nema veze, ljudi, ako vam se svidi ovaj novi Snow Shoveling simulator, obavezno bacite like da bi znao da li da nastavim da ga snijam. I napišite mi dole u komentarima da li se vama sviđa ovaj update, da li vam se više sviđa stari, pošto ovo je meni jako, jako čudno. Ali dobro, možda će dodati, updateovati da dodaju konaj ledeni deo nazad. Čekaj da imaju petove, brate. Da li su petove promenili? Zlatni ovdje? Čekaj, šta radi zlatni, brate? On je 50.000. Money bags has money to make. Being sold. Ok, the amount of snow being sold for a 50. Ok, daje više snega. Daje da nam prodamo više. I ovo moramo da zaradimo. Čekaj, šta je ovo? Give damage boost to manicle cubes boss. Znači, ima neki bossevi, vidite. Ovaj boss, ovaj stari boss. Ali ovog bossa se ne sjećam. I ovo ovdje, i mini cave creature.
Tako da ima sigurno neke nova mesta da se otkriju. Ljudi, ako znate neke fore, napišite mi dole u komentarima, pošto mene jako zanima, brate, da li ima ovde neke pećine, da li mogu da se istraže. Da li postoji nešto, brate, ili ovo samo to. Kako ja sada skrenem ovde, brate? Pa dobro, nekako mogu da skrenem. Ja sam trenutno sakupio 35.000 snega. U starom simulatoru bi mi trebalo 7 godina, brate, za to. A ovde sam bukvalno za par sekundi. Samo se nadam da nije previše lako, ko što je pre bio neko mnogo težak. Ali to je bilo jako zabavno, zato što je bio toliko težak, jer si mogao ono, bukvalno da grindaš i da dođeš do ti nekih stvari. Ja sam 2 godine dolazio do onog snežnog dela, ledenog dela, ali ništa sada, obrisali su ga, brate. 50.000 imam, brate, ja ću da otplatim ovu krtalicu jednom vožnjom, bukvalno. Ali ajde vidimo za questove, znači, kad se kliknemo opa huljica, možemo izaberemo misiju. I sad ovde imamo lake, srednje i teške misije. Ako idem tešku misiju, kaže lopata i 5.000 snega. A znate šta je meni čudno? Kad ja vozim ovu krtalicu, to mi ne računa, brate, kao quest. Znači, izgleda da su ovi questovi čudni. Da ko da nema za krtalicu questove. To je jako čudno, sad ću da zamenim par komada, da imamo ako možemo da dobijemo. Ali vidite, 14.000 snega i ja ga sakupljam ovde, ali ne radim quest. Ali ako izađem ovako ovde, ne radi mi se misija. Ali ako, čekaj, pun mi ranac, brate, moramo da isprazimo. Da imamo da li rade questovi, da testiramo to, ljudi. Sad ću ja sa mojim bagerom, čekaj, pas baba, da udarim babu. Da babu, brate, ne usmrtim s ovim surlom, brate, ovo izgleda ako neki slon. Slon krtalica, brate, vidi ovog malog, upoređujući sa mnom. Tit, gle, brate, dok ja skrenem, ja ostarim ovde. Daj ovde da dođemo i da prodamo sav ovaj sneg ovom čudnom sneško-beliću, brate. Baš nekako čudno izgleda, bukvalno. E, pogledaj ovo ovde, brate, evo ova kaciga i eno ga onaj boss, ona oba bossa ovde se nalaze, brate. Evo, bacač plamena, da li mogu ovo da otopim? Nope. Negde, da li postoji negde skriveni neki delovi, nešto, brate? Jer mene živo zanima. Ono gore, čekaj da vidimo ako možemo tamo gore da se popravimo. Možda tamo gore je skriveno nešto, brate. Možda gore ima neka pećina. Čekaj da upadnemo da vidimo da li može da se popne. Okej, može da se popne. Ju, okej, uspeli smo. I, ne? O, perfektno, izgleda ko pećina. Zašto ovde ne može da se popne, brate? Koji je to smor, ja ne mogu da verujem. Ali čekaj da imamo ovo što smo rekli za misije. Da li će mi računati sad kad uzem ovaj bacač plamena i dođem ovde kod ovog snega i uzem ovako da sakupljam, da, sad računa. I sad bukvalno pokazuje gde kopate sneg, što je jako cool, pre nije bilo ovo. Ovo je jako dobro, samo što vidimo gde naš sneg ide. Ali ja ću da uđem u krtalicu, ljudi, i da, kako se zove, da prodam ovaj ostatak ovde, znači imamo nekih 78.000 i negde smo malo jače od sredine, znači negde je 150.000 snega, može ovu krtalicu stane, što je čisto nenormalno. Okej, sve sam prodao, trebalo mi celih, brate, 2 minuta, ali uspešno sam sve prodali. Pazite ruke od ovog sneška, brate. Ovaj sneško izgleda kao da se nabildovo, brate. On je bio u teretani letos i vidite ga sada. Vidite te ručerde, brate, može bukvalno ovu celu krtalicu da digne i da ovako samo da radi, brate, da vežba svoje mišiće. Veoma nabildovan sneško belić, što je jako čudno, brate. Ja ću da uđem u ovu moju... Beži bre, to je moja krtalica, ne možeš ti da uđeš u moju krtalicu. Izgleda da ja ne mogu da uđem. Evo ga, ušao u moju krtalicu i sad ćemo pokušati ovo čudo da isparkiramo. Dobro, može u rikverc. Mnogo bolje se voze kamioni, braćo. Kako je pre bilo buđavo, ovo je sad mnogo, mnogo, mnogo bolje i lakše za vožnju. Ali pošto mi izbijamo 130.000, jer smo sakupili bukvalno 70.000 ovako iz jednog kruga, mi možemo dođemo ovde i da kupimo ovaj termalno čudo, brate, što je bilo, što je nenormalno izgledalo. Evo ga, thermal core. Znači, ajde da kupimo ovo i da uzmemo, da imamo kako ovo radi, brate, pošto ja... Brate, ovo ko izgleda kao Hamenhamen talas, bukvalo. Čekaj da imamo sad. Čekaj. Nemoj da zezaš. Nemoj da zezaš. Bukvalno, braćo, sam napunio ranac za par sekundi. Ovaj thermal core baciš i onda on ide okolo i čisti za tebe, brate. Ne morate da klikćete ako sam dobro ukapirao. Samo moram da idem da kupim i bolji ranac, pošto ovaj ranac je buđan, brate, i mnogo malo stane u njega. Tako da idemo da prodamo prvo ovaj sneg ovamo, ovom nabildovanom snešku. Gde si, builder, bato? Čekaj, ti prodam sve ovo, evo ti sneg. Nabildaj se još malo, brate. Nabildaj se još malo. Čekaj, koliko ovde, ćao, bato.
The Kings, on možda u mojoj friend listi, nije, okej, okay. Mislio sam da jeste. Daj da odemo u ovu prodavnicu ovdje i da kupimo, brate, bolji ranac, pošto nema smisla da sa ovim malim rancem igramo. Baba, malo, brate, treba kupiš neku topliju majicu, ne možeš baš u Havaje majice, brate, da zimi budeš. Evo viš, Luka nosi Rakuni Dux koji vi možete isto da kupite preko prvog linka dole u opisu. Luka nosi Rakuni Dux i Dux je mnogo lepi topo, tako da ne moram da brinem. Čekaj, koliko je najskuplji ranac? 30.000. Kupit ću, brate, ovaj svemirski bojler. Imam svemirski bojler. Čekaj, kupio sam svemirski bojler, a nisam uzeo svemirski bojler. Ovo sa Robuxovim, ovo neću ne gledam. Evo ga ovako, ju brate, koliki je ovaj svemirski bojler, ovo nije normalno. I čekaj, ako ja sad ovo bacim, ja sad mogu da bacim ovu loptu. I ne samo što mogu da bacim ovu loptu, ona će da sakuplja snijeg. I ja mogu da izvadim bacač plamena i onda zajedno bukvalno sakupljamo snijeg. I ne samo što će sakupljati snijeg sa trotoara, nego će sakupljati snijeg i sa puta. Što je čisto nenormalno, brate. Ovo je jako, jako cool, brate, što su dodali. Znači ima nekih jako dobrih stvari i nekih jako loših stvari. Veoma loša stvar je to što su izbacili onaj ledeni deo, ja sam bukvalno ga otključao u prošloj epizodi. Strašno, brate. Čekaj, ovo je moja krtalica. Nije ovo moja krtalica, pomešao sam, ono tamo je moja krtalica. Čekaj, bacimo ovu loptu prdeža, da ova lopta prdeža sakuplja snijeg za nas. Gle ovo, brate, izgledam ko neki van zemaljac s ovim bojlerom i s ovim, brate, kuglom. Ja mogu dok vozim ovo da bacim kuglu. Mogu da vozim krtalicu i da bacim kuglu, brate. Double trouble. Bukvalno u isto vrijeme ima da sakupljamo snijeg, brate, što je čisto nenormalno. Kako ide onaj quest? Uj, 5000 sam već snijega sakupio kad pre, brate. Tako da, možemo veoma lako da radimo ove questove sada. Negdje je pao poklon, zanima me kako izgledaju pokloni. To nismo... Ju, šta je ovaj prdež otišao u vis? Nemoj gore, molim te, moja glava. Pao mi na glavu, brate, prdež. Čekaj da sakupimo ovdje što više snijega. Znači ovo je sad lagano. Lagano možemo da sakupimo samo ovaj snijeg ovdje, braćo. Gle, ovo, ja sam Luka i vozim krtalicu. Znate možda tu pesmu, brate? Ja sam Đole i vozim biciklu. E, čekaj, ovo je nešto lopato ovamo. I ovo neki, ovo izgleda ako slatko. Jao, pa ovo je možda nešto sljedeće što će se otkrije, brate. Ovaj, kako se zove, neki nova deo mape, neki slatki deo mape. Čekaj da imamo, Not Richie, čao Not Richie. Okej, okay, ovo je robot. Znači ovo nije čovjek, ovo je robot i on ovo čisti. Ju, što se to čulo? Neki zvuk je bio čudan. Ne znam što sam uradio, brate. Možda Richie vrištao na mene, brate, što mu skačem po glavi. Ali, ne znam šta, brate. Sigurno će ovdje biti kao neki slatkiš deo. Tamo ima kao neka vatra, vidite gore, tamo možda neki ko ledeni vulkan i ledeni deo, ne znam da li će da vraćaju. A čekaj da pogledamo, ovdje je bilo ono za ledeni deo, brate. Tu se išlo za onaj ledeni deo. I ja ne mogu da verujem, brate, koliko ovo brzo sakuplja snijeg. Znači čisto nenormalno. Ovo sam teo sljedeće ja kupim i pre update-a. Ali bilo je milion i trebalo bi mi puno vremena, ali sakupio bi. Da, ovdje izgleda kao da će biti taj ledeni deo. Čekaj, ja mogu da sakupim led s ovim? Mogu? Čekaj, ja mogu sa termalnim ovim čudom sakupljam led? A? Termal? Može, brate, ali nema trenutno led u igri. Postoji ovdje led, možda ga očistiš, ali ne pokazuje ovdje desno kao što je pre pokazivalo. Daj ovamo da uđemo. Ajde, uđi, brate, kako mrzim ovaj bug. Evo ga, brate. Znači da, ovdje ima kao nekog leda, vidite. Tako da je veoma moguće će vratiti ledeni deo. Možda samo treba mnogo vremena da se napravi taj ledeni deo. Bilo bi cool da ga vrate, brate, i da nam daju pare. Mislim, da nam daju da uđemo besplatno, mi koji smo kupili. Mislim, jeste da sam dobio pare nazad. Čekaj, baba, pazi da te ne ubijem. Ću zgazim babu s ovom krtalicom, kako se zove. Ali bilo bi cool da nam daju besplatno. Zar ne, mi OG-evci, brate, ja igram ovu igru već, ne znam, godinama. Pustite me da šetam tamo besplatno. Znači, sigurno će biti neke nove stvari. Ona dva tunela izgledaju obično i ovaj ovdje, ali ovaj izgleda malo posebno pošto ima ovaj ko vatru odavde. Sad ćemo se približimo da imamo, ako možemo se popremo možda u taj vatreni deo, možda tu možemo da nađemo te neke skrivene pećine ili nešto, brate. Pošto sam ja pokušavao kroz ove tunele da prođem, ali nešto ne ide, ali vidite gore ko neka vatrica da izlazi. Možda to je dimljak, znači. Možemo se penjemo ovamo, što je jako cool.
Čekaj, ovo je, ovo nije vatra, ovo je kao UFO, ovdje je kao zemaljci su ovdje pali, ja sam mislio da je ko vulkan neki, tako mi izgledalo ko onako da izlazi vatra, a u stvari su vam zemaljci, okej, okay, to je jako cool vidjeti, ali ovdje ima isto neka kola, čekaj da bacim termalni prd, brate, ovdje ima isto neka kola. I malo snijega, malo, ne ovo je led, malo kocku leda, brate, ovdje se zaglavila. Malo švercovo led, brate, sa nekih ilegalnih delova mape. Daj ovamo da uskočimo u ovaj kamionče, ajmo. Opala, kako sam upo. Palim krtalicu, brate, iz prve okrećem ovo. Čekaj, turbo, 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 evo ga. Brate, već sam 70.000, znači nenormalno. Nenormalno lako se za stvari dobijaju, što se nadam da će dodavati neke nove stvari. Vidio ovo igraju fudbal. Svjetsko prvenstvo u Sneško Belićima. Za Sneško Beliće, nije u Sneško Belićima. Ima ovdje neki kran i pokloni. Moramo da istražimo mapu, braćo. Danas istražujemo mapu, brate. Danas ne jurimo novce. Danas istražujemo mapu. Jeste čuli to? Eto ga ponovo. Nešto sam uradio, ja se penjem, radim parkour neki ovdje. Pokušavam da se poprem! Tako mi malo falilo, ne! Ovdje Sneško se nešto zaglavio, vrate. I ovi ovdje nešto postavljaju, kao namještaju. Verovatno za Božić ili Novu godinu će staviti ovdje da izgleda nešto veoma cool. Možda novogodišnje drvo ili tako nešto. Ali mislim, sad će, kako zove katolički Božić, za neka 3 dana. Tako da trebali bi da požure, brate, malo sa postavljanjem te jelke. I ja bi trebao da požurim sa pravljenjem filma. Ko nije znao, ljudi, pravimo Minecraft novogodišnji film. Snimali smo juče 2,5 sata, smo snimali, 2,5 sata smo snimali. E, poklon! Čekaj! Hoću ono da sakupim, da kažem za film. 2,5 sata smo snimali, kako se zove, film. I bukvalno smo snimili samo 1,5 do 2 minuta filma. I danas sam ga editovao i mogu da kažem da će biti neverovatno, ljudi. Znači, film će biti brutalan. Jej, dobio sam 500 kinti, pošto smo ga snijamo sa brdo modova, minimalno 3 ljudi je uvijek na snimanju i jako, jako je zeznuta priča i sve što se dešava. Bukvalno ima 13 strana sam napisao priče, znači ono 13 strane male sveske i mogu da kažem da je možda čak i jedno od najboljih filmova koje sam da smislio do sada i jako mi se sviđa ceo film, nekako kako sam ga smislio i ja se nadam da će biti jako dobar i da će se vama svidjeti i najverovatnije ću ga izbaciti za novu godinu, ljudi. Znači, neću za doček, pošto znam da niko neće biti kući, nego ću 1. januara najverovatnije izbaciti film. Samo se nadam da ću sve uspjeti da stignem, da snimim i da editam do tada, pošto stvarno za film je mnogo, mnogo zeznuto, ljudi, ga snimiti. Evo, ovaj film što će biti nekih 8 do 10 minuta dug, mi ćemo ga snimati 10 sati. Znači, 10 sati će biti sniman. Znači, veoma, veoma dugo vreme, braćo, za film, ali isplatit će se i vidjet ćete, mislim da će se svima jako, jako svidjeti. Svima koji sam pričao za film su rekli da je jako cool ideja i da jedva čekaju da vide. Ali mi smo napunili krtalicu, znači 125.000 snijega može ovdje da stane, tako da ćemo mi doći ovamo da prodamo sve ovo, pošto imamo malo previše snijega, brate. Ja iz bojlera trenutno prodajem, ne želim iz bojlera prodajem, želim odavde da prodajem, brate, pošto imam malo previše snijega. Okej, imam 176.000 i kupio sam krtalicu od 500.000 i kupio sam ranac od 30.000, ne znam nija koliko je bio, i kupio sam bacač plamena, ovaj prdež leteći za 60.000. Tako da može se reći da se mnogo lako sve sakuplja, braćo, tako da možemo sad lagano sve živo da sakupljamo i da dobijamo, što je jako, jako cool. I mislim da nam za misiju ostalo još bukvalno 2000 snega da sakupimo samo, pošto s ovom termalnom loptom to mnogo lako ide, brate. Gledajte koliko brzo snijeg sakupljam. Znači, nekako je zabavno kad vidite ovako da brzo možete da sakupite snijeg. Čekaj da bacim moju termalnu lopticu, brate. Hamen, hamen, talas. Ima 100 imena, brate. Vatreni prdež. Evo ga, brate. Evo koliko ćemo para dobiti. Dobro, 7.000 dolara. Nije loše, nije loše. Dobre parice za 14.000 snijega. Znači, sakupio sam 14.000 snijega, što je to neki 14.000 dolara i plus
pola toga, da kažeš, smo dobili u bonusu još, znači 21.000, brate, to je dobro. To je jako dobro, brate, ali ja ću ovdje da završim ovu epizodu, ljudi, ako vam se svidjela, obavezno bacite like na ovaj klip, napišite mi dole u komentarima da li vam se svidi ovaj novi Snow Shoveling Simulator i naravno, ljudi, nemoj zaboravite posjetite shop.lukafull.com da naručite vaše majice, obavezno kliknite taj link, imamo crne dukserice, imamo bele dukserice, imamo kratke majice, zato obavezno, ljudi, naručite majicu, čak će biti to super poklon za nekoga ako gleda naše klipove. I hvala vam puno, ljudi, što ste gledali ovaj klip do kraja i mi se vidimo u sljedećem. A do tada, pozdrav, a vozić!